ti ne znači. Da li bili zadnji ili prvi isti, znači. A mi prvi deo nemamo 11, a u drugom će se pojačavati. Tako da ne šta. Samo jednu godinu, da? Samo jednu godinu. Dobar dan. Kako ste? Mogli bi bolje. Jel opet ima vode ovdje? E, pa. Nema, imamo mi Srećko, on to čistio, Srećko. Pa slušaj, treba. Treba jedno, da si zbuše tri rupe i da to se gura. Za nas vatore dosta i ta jedna. E, Srećko je bio dokao i mogu ovo sve dočistiti. Srećke, slave, preslave sad, Mato. Tako kažu, slave, preslave. Čuti sad da bi počeo snimati. E, vidi. Dobro, možda ću snim odmah tu. Pa nemoj odmah to onda pušiti. Nemoj, brate, odmah. Imat će vreme na kad. Ovo kad snim. Gde si keo? Tamo, tamo. Zdraj, brate. Ma je ovdje nisam bio i onda se dobro. Ovi njegovio tišti sa Engleske, drugi je tamo korona. Sve ne mogu se vratiti, mali ide. Korona? Pa, da je tujice. Ovo je teško do nove godine. Evo, zabavio si. Oni su platili, ja mislim do nove godine. Mokar. Ostala ekipa, evo, evo, da mi lano sve. Sad će to... Ajde Milan. Evo ti malo brisnice. Ovo moraju padati. Ja sam rekao da će meni neki šutirati. Mora se ponašati šutirati. Da je malo, istina. Dobre. Gde si Buba? Može da mu ga da, nije tu. Gde si Gubir? Samo dupi da se ne uvozi. Kad pa nalak se vidi da nas je puno? Pa da vam vredno A slušaj, četiri su na Marku, mi znam pravo. Jeste. Čita šest penala, pre su nam sudili, Bože, to nema ni, to nema ni u Azerbejdžanu. Jeste sudili šest penala. Evo ima Bobi dole. A Bobi, ko se traži, ima ravici kad ti treba ima. Ećko, gleda šta diže čovjek, gleda, ej. A ovaj uvažava. Jel odmah? Odmah. I lepa su pičku, dalje Bobi. Samo ga dovati rukama, razumeš, i on diže. A nama pe... Koju pocepa kopačke mu pocepa, kopačku mu pocepa, onda i ne svira penale. E, slušaj, evo, samo se podigne ovo. Treći izađi ga u gubi u redu. E, gol mu je! Da te ga podigne svi gubi. Ima ovo, će ovo ljudi. Sad ćeš opet pikove. E, koliko je brej? Ajmo, ajmo! Daj mi brej mali igra! Evo, što je ovo temi? Što ovaj nije zamijen da igra bilo? Stav, pule, stav, pule! Ti si dvije. Jače, Beli! Jače, Evke! I onda ti piše on Twitter, onda ti piše dve. Kad sam ja to batalio pisanje. Kako njegove dve, to... Sito, ja sam to batalio pisanje. Ovo je to u Twitteru. Pa ne, da je mislim dve. Sreću ga, pojo dve, kaže, crveni. Dve, a? Što dve? Pa direktno crveni. Pa direktno, ne ono. Pa jes ti žuti, jel? Žuti i direktno dobro. To je ono. Jel bi se dvije gledao ono šta ti djeliš to. Ovo je glavni. O! Ali nije pravo da idemo. Ima.
Thank you.
Daj mu je palate ono u dupu, jel? Evo njemu će pustiti to. Daj ti njemu, jemu. Kako si na kruko čelo? Da vam dovolim. Ajde, ajde naprijed, pa ko će da je gol, moj deda uzmano? Stere ti to gore, pa šta ste se poslali od njih, jel? Samo već kukrao sam. Jo, sve ne bih izdao. Kako da imamo, stojimo na centru? Nije, on centar fora, da ide gore, kako njih, da se nabije i da bude opet. Šta se vraća nazad, centar fora? Vidi oni, imaju trojicu, opsi. Idu šeste! Idu šeste! Koliko još imamo? Ovo je tri vese crve. Do kraja. To su dva igrača. Ali Digić neće dolaziti. Ajde, ajde. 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 Ajde, ajde.
Pa je bilo
pusti to, a on Vojvoda, a? Pa puri, Hajde sad, evo. Hajmo! Hajde! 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 Thank you.
Gdje je vraćaš? Ne, ništa, igraj. Ništa, bre, igraj. Izbaci. Sam, bre, igraš, više idi, bre, u pičku materu. Sa tom loptom, jebalo te loptu. Mogu bi da okreći, lako. Nije to linije šuta, je odlično. Žive malo ono što je šuta. Ajde, krije, stavljaj gol, ne. Crnje. Pazi, tri godine, već nije gore. Ovo nisam je učin. Hajde kure. Hajde kure. Bravo kure. Ne, bre. Ne, bre. Kupre. Dobro, ajde da me napadne ovdje se da smrti napadne. Moj koja, vidi to se nije vjera. Da se vidiš koja. Ali bomba da na pre za novo pozadi pre. Hajde, hajde, Drago. Hajde, tu tu tu. Hajde, greš, hajde. Evo ga. Idi, bre, bre, bre.
Šta tebi pomoć ti svira kada ne smira? Kako ne može stigne? Daj, bre, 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 daj, bre
ti pola kila, jebe. Pa to kilo. Ajde Boško. Evo sad. Može da kupa na zone trenire on ima. Cijela drakče, cijela dva. Peđa, rekli ide Ivi kući. Alo. A šta da radi, ide Ivi kući. Rođo,
Rođo! Imaš, bravo. Imaš sad, dođi. Evo,
Ne,
kum je. Moja tašta, ja više ne mogu da primi treću primi. Nema, slađi, pilo, pilo. Ovo je ovdje. Ovdje je. Ajde, pole! Ne, ne. Ja tu se potrčali da uzmete 3000 je pemi. Dusi, ja neko radi. Ajde, Boško! Treba da ima nešto, ovdje slađa draže neku dasku, sve će slađa. Ajde, ajde. Golman, evo i sad golman za. Hvala ti, Juris, moja bogica. Ima kad se sve. Rusa dobro, ja ću. Sreća. Ja vam sreća. Sreća, dobro, daj Bože, daj Bože. Šta je? Ništa na njih. Ništa na njih je upiđu. Ja se razumijem. Ovaj mali mi danas slabo igra. Ono mali mi je dobro. Ajmo.
Kaki opasan. Vas je opasan. Vapu ga, žizno za vič. Kako je pojde igrao centar dalje. Na mesti ti on je dom uletio tebe, pa da već ne su dobro. Jedi bre u pizbu mater. Ma nigde niko nije.
opet je bio jer biti ovde. Neće Bobić da suci. Šta ti bre jebote, šta ti prvi kukuju? Idi mali, idi mali! E, tamo kako je? Jebote tvoje život. Samo kjeri, samo! Da se gineš. Otvorimo se nekako. Idi, idi, sam! Vrdi si njega, ti! On je ruski šal, ovako ti ti ne. Odguram ga, odguram u auti. Boško, Boško! Tako, bravo, aj sad! Bravo! E, ne da ne bomba, ne da ne odguram. Vidiš te bomba. Uđi, uđi! Ne, niko ne uđi! Šut! Hajde, Dobro,
Šta, nisi dao znak? Jedi gol na sudija! Evo karton! Pusti ga u zadnjem ovaj, vuku ga u zadnjem. Nije jako. A nije jako i pusti ga. Da, tako se Bogu je trebalo. Je li su nijati desetka kum lebati? Samo ne vigoj stalo jebo to. Možda je pede. Smešno, smešno. Pa ja bi se smešno. Ovo je sve smešno. Ja bi se smešno. Pedero jedan. Pederčino jebote savez koji te poslao. Jebote savez, baš tako. Jebote daj koji te poslao. Uljubi se sretko dupe. Uljubi ga dupe, slobodno. Nima nemoš da smeješ. Smeji se, smeji se on. Jebote kum dupe. I znaš da je buna 21 metra. Koliko je buna? 21 metra. Po srpskom, a ne po šiptarskom. Vaganice, nekako. Vaganice, jebe. Jeste, vaganice, vaganice. Bila je prazna. Jebe vas u finjara. Ja smo bili. Nemoj, nemoj. To nemoj, jebo te mučem da moj ga kurac. Koji će mi kurac, to je tema mi. Zato mi treba. Samo sedelo. Zlatko, kažim. Zlatko, nema ruke, nema ruke. Bravo, Vaganice. Bravo, Vaganice. Jedne godine. Najlepše pivo sam bio u Banju. Bravo, Veljko! Sinjara. Ajde, idemo u Šupkova, zagađanje! Pino se zranio. Ja se smijem, što ti ja. Pa delegat, zapišite ovo govna ovdje, čudije. Zapišite ovo govna, kako se smije. Dobro, čudije. Sabar, čudije, kad idu ga i dalje. Kad idu ga da kuje. Zapišite mu ocenu, delegat, jebote on. Ne da ne gledajte ništa vrtati. Nini u šest! Nini u šest! Čeć! Da li može da šutne? Ne je, vemu. Samo pre da šutne što hoće da uđe unutra, nije nijako. On je morao da uđe unutra ili da šutne pre. Da je morao da uđe unutra. Ali morao da uđe sad i da pravi prvo. Pa ja bih ga da li bi bio, ne bi... Svirao bi ga u moj. Počne da igra i ovaj cijelavik, ali dobro. Ovaj dobro, ovaj cijelavik, počne i ovaj... Bobon u noge, Bobon u noge! Bobon u noge! Evo ga! Ne, pa penal, bre! Penal je benti majku drugiranu! Tako bre, nije li sude svašta ovdje penal? Pa šta su oni sudili bre? Kako je penal, ovo je za zatvor? Da, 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 ovo je za zatvor. Jebe ti mamu drugiranu, pičku. Izađi ovamo da ti jebe mamicu, izađi. Vaginicu, a? On drugiranu, samo se smeje, majke mu jedan bio. Ovo je ovo. Bravo, bravo, bravo. Ja bravo penal, kontekst. Pa kak je penal svidao ovom prošli? Mi nije bilo... Tete je penal ispred njega, razumeš lopta. Ovo bre, za zatvor kako svi urali, veš, tako je? Kako te bre, nije sramota. Ne, ne, na bajer, bre, na bajer, ne boj ovo. Ulogali su, bre, ne boj na bajer. Pa moram prvo na bajer, pa posle ne. Pa u sinjare.
Onda si ide peskaš u žitu. Eto ti. Ja smo glatko pili pivo dole. Thank you.
Ajde, molim. Pravi, molim. Ne ispadaj, ne ispadaj, Grado. Pravi faul tu, brate. Bravo. Daj dole, Boša, faul. Daj, molim. Tako, Stevo, bravo. Idi jače, Bobana, jače, Stevo. Strvi, put, ušli, jače. E, ne zajedite. Drugo! Brže, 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 pa nemoj to izgubite, vidi. Druga! Otvori ovdje, otvori ovdje malo! Daj, Draganu, slobodno! Ne, ruka! Ide, ruka! Ruka, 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 ruka! Jel ime, ko sudi ovdje? Koja ruka malo pregulira po jednom? Opsaj, bre, opsaj! A opsaj! Bravo! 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 Ljubi ga! Ljubi! Bravo, sudija! Bravo, majstore! Najbolje si jebote ko te doveo! Uvek se smeje! Uvek se smeje! E, sad možeš da sudiš šta hoćeš. Oni igraju, oni igraju. Sad možeš ideš i kući. Znači da da, oni zapiju glavu među noge zapiju i... Center for
fora njemaš, nemaš učaurenog centar fora među dva igrača. Da li znaš šta je? Tu moraš da stoji igrač. Da li ćem Draganu izađi? Dragan bi uopće dole. Te reći sam ucao. Nekaj ja moram uopće gdje. Pa ali može, znaš šta su udio ono tamo? Da bi bio kure. A nije bre kure, Dragan bi uopće. Dragan jeste, ali onda još da šta su udio. Evo ga. Ma jače bre mali to. Pedal! Danas je
Деши другирени. Еј, што во нами фали? Јеси у нормали, брате. Да, Боба, приди горе мој. А вај да имаш пице горе, кој ме е дал опти. О, па ви сте на подини, а? Ау! Nije dobro. Gdje mi je Šibin? A dobro, a? Hoće da dajete nešto? Pa kada će da si iđete? Aj, pa vi dok stignete ima se smrkne. A dobro. Evo me na utakmici. Jedemo kuna, šta da jedemo? Pa nisam ni ja, brate. Ja mislim da radi. Sad ću ja da zovem, imam ja broj. Sad ću da zovem da promenim situaciju. Ajde, brate, ajde. Ajde. Ako ti se preskočim tamo, upiću te kao roba. Samo patike ima da odneseš kuće. Jebe ti, mamo. Pa kako može da izdržiš ti jebu majku svake nedelje, bre, ej? U glavi. Kako, majko moja? Ja bih bacio zatvić, bio bi se svaki dan. Da te ovako psuju, a? Thank you.
ekipe 3-0. Autobus jedna pobedio 1-0 i Tamani je da. A bolje ekipe od ove Ligi Reza ništa. To je jedino što su istrčili oni. Onaj gol 6 njih istrčili za teritoriju. Da, ovo sve naši hikse. Sve im ti pokojim s loptom, ništa oni, šta se oni radi nešto. Pazi ulaz, ale! Sad će jedan, napadni bre! To je njegovo koleno, je bacio pravo u njega. A, povred uča. Tu koleno. Ima da mu otakne, ne daju dana i gotovo. Ne bi zakukao da nije ovo, nije ovo neki udar izbio, ali je to. A to mu je koleno. Kritično. Da, moj sin. Da, da, prepostavio se. Ima da otakne što. Ide desno! Još! Još! Dođi ovo! Dođi ovo! Bravo! Evo! Gotovo je, znam kolano, ima da mu tekne to tek. Tako, ta povera i posle zato je to zgodilo. To se samo razlačio tamo. Ja sam došao da gledam do kraja, oni koji im primaju, to begne. Gledaj to, ko će iz do kraja. Bravo, sudija! Vidimo se na proleći. Aj, važi. Kako izgubi smo u stajalo pečko? Pa nema, vidi, nema igrača. Što mi kaži nije. Nema. Ja za ovu polu sezonu to je to. Pa gostujemo još iduću. To, ali za snimanje, to je to. Gotovo.
Dobro, ti si, ono, javi mi kad bude početak tamo na proleće. Važi, važi. Bravo, Boško! Trepča, je li tako? Trepča. 0-3.